gospodin Ljubomir Eravić. Ljubo, dobro nam došao. Poštovanje. Svetsko prvenstvo u pripremanju jela od Beli. Dakle, došli smo do tog istorijskog trenutka, ne samo za ovu emisiju, nego za televiziju uopšte, jel da? Da se prvi put pripremi, evo šta je ovo ovdje što vidimo, evo tu ispred, evo mene na ovoj daščici, stvarno treba da gleda, malo čudno izgleda. Ovo su beli bubrezi od noja. Od noja? Po dijagonali, ili tako? Po dijagonali, da, jeste. Čuo sam da noj ima dosta masti, ovako. Tako je, noja mast je baš namenjena za ove stvačice, ili tako ovdje. Nojeva mast, zamislite, mast od ptice. Tako je. Malo brže. Da, može slobodno, evo ga. Može se stavi da se popi i... Malo bi valjala na pomoć. Da. Možda zbog prskanja. To je to. Onda ćemo pokopiti. Evo ga. Okej, sad se to malo kukrčka. Od noja, da, na ptice, trkačice, dobro. I što sad treba da radimo? To ništa nije začinjeno, to je sad samo ovako proprženo. Sada ćemo samo da stavimo začin. Beli biber. A biber, ajde malo beli biber. Malo kulinata. Evo kulinata, tu je kulinat. Bravo, evo ću to ovako. Super. Prsno da dodam. Super. I na kraju ćemo staviti belog vina. Evo ga belo vino. Evo vino belo. Tako je. Super. Joj, malo će. To i dobro miriše. Nego, odmah sam sačin to da baci. Malo ključ. To malo ko se nek se krčka, ili tako? Da se malo prokrčka i gotovo, je li tako? Sad, s čim se tu garnira obično? Znate šta, to je po slobodnom... Dobrim društvom, vinom i tako to, dobro? Tako, znači po slobodnom izboru. Po prvi put probat ćemo i to čudo, da ne kažem da nismo probali. Dakle, ovo je nevjerojatno istorijski trenutak, istorijska degustacija da se proba. Tako je. Ajde, da vidimo, ko će prvi? Denis, izvoli Veco. A šta izvoli Veco, probaj ti prvi, ne meni izvoli ti Veco sad meni. Ajde, ja ću ovo manje parče da vidim. Nikad probao, nisam manje. Pikantno moram da vam kažem. Odlično i može ovako malo i paradajz salaticu uz to. Super stvar. Super. Slušaj, jedu ljudi svašta na svetu, pa možemo i mi nojeve. Da, ovo je nevjerojatno, ali dobro. Ajde još jedno parče. Okej. Da.